Dobar dan, Predraže, Hrista se rodi i srećni ti praznici ukoliko ti slaviš, a ti slaviš pošto si ti, kako da kažem, čovek koji živi na raznim meridijanima i usvajaš sve moguće praznike. Dobro, tačno je, hvala, vaistinu se rodi, pa eto, upravo si slavili U svakom slučaju, tebi i našim gledalcima, slušalcima, sve najlepše u nastupajućoj godini i da nam ova godina bude puna mira i prosperiteta i da konačno živimo u zemlji zlatnog tigra, a ne da slušamo koje kakve maštarije. Nažalost, kako stvari stoje, ova godina biće prilično gadna i gadnija od ovih godina koje smo do sada živjeli, ali to ne sme da nas ome u nadi, jer nada poslednje umire. Ali u svakom slučaju, ja sam tebe htio da pitam, jesi li ti nelojalan ili si lojalan? Pa zavisi s koje strane gledaš, znaš, ali uglavnom sam lojalan. Vidim da je tu izazvalo buku ti lojalisti, ali inače, na primjer, ta lojalnost je najčešće se pominja, na primjer, Koza Nostra mafija, na primjer, tamo se ta lojalnost jako ceni. Sad, kako će to da bude u našim uslovima, to ćemo da vidimo. Ne znam šta će da se desi. Kako tebi zapravo deluje? Meni je naravno smešno sve to što se priča, po meni je to jedan, kako da kažem, jer on nema na ovo što mu se događa i studenti ga rastrču na delove, da tako kažem, onako sistematski ga uništavaju komad po komad. On nema odgovor, nego jednostavno mi to deluje kao još jedna u nizu glupavih priča, ali ovo je sada već onako ozbiljna priča gde on svoje ljude, nekakve ljude, ali tako, 17.000 ljudi koji se zaklali u crkvi, 1019 ljudi koji je išlo u crkvu, sekli vene tamo, krvne zakletve. Kako tebi deluje te priče ovako? Ti si čovjek koji poznaje te priče. Pa da ti kažem, meni priča, ja sam, pravo ti kažem, i slušao par komentara i pročitao u vezi s tim i ja se slažem sa onim ljudima koji smatraju da je priča 100% izmišljena u Vučićevoj glavi. 100% izmišljeno da tih lojalista i nema, niti bilo kakvog krvi ili zaklenjanja, ali da je to uradio da uplaši, po meni, dve vrste ljudi, da uplaši studente, da kaže mi imamo ove prebijače, u crnim ne znam, kapuljačama koji će da dođu i da vas mlate, i vrlo je zanimljivo, neko je rekao da on u stvari možda s ovim lojalistima plaši i ove svoje koji su mu neaktivni, koji se sad ne javljaju da poturaju leđa, da njega nešto primaju. Međutim, vidiš kako je to izgledalo je da je on izgleda loše proračuno, zato što je on pokušao da zaplaši ove, na primjer, studente sa tim, a u stvari samo ih je više iritirao. Pa onda, ne znam koliko si primetio, vrlo brzo su se ti sad lojalisti nešto kao promenili, pa kao oni su samo lojalisti na peru, pazi sad, na peru, a ne drugačije, pa malo se i zaboravilo da je tu bilo i krvi i zaklinjanja, tako da ja mislim da mu je to bio jedan propagandni potez, jer ovde, ko što vidiš, mi smo 10 puta govorili o tome kako on treba nešto da izmisli, neku buku, neku halabuku, da bi skrenuo pažnju javnosti sa problema. Isto ja mislim, ajde vidjet ćemo, na primjer za ovaj NIS, to je tipičan primjer da je on imao specijalno 310. javljanje u godini, da nam kaže kako će sada da budu sankcije na NIS-u. Pazi, sad ovi Amerikanci kažu da toga nema i to više niko ne pominje. I onda, i to mu je jedna, po meni, priča, zašto bi on to sad plasirao u specijalnom javljanju narodu i tako dalje, nego da skrene pažnju. Ja mislim, i ovi lojalisti je bila priča da napuni tabloide, pa da se o nečem drugom priča. Ja to tako gledam. Ali kad pričamo o tim protestima i šta se tu dešava, ja moram da kažem, nisam slušao intervju novinara sa KT televizije, ali mi je naslov tog intervjua bio jako zanimljiv, jer je on izjavio je nadstrešnica je Vučićev Staljingrad.
to je naslov intervjua. Dalje intervju stvarno nisam gledao, možda i ga i pogledam, ali ne gledam, mislim, ne bih tu nešto novo da saznam, ali mnogo je lepo to rekao, znači ima tu izuzetnih pododarnosti. Znači Vučić s polja gledano je nizo sve neke pobede kao Hitler kad je napao Rusiju, ono Viktorija, pobeda na svim frontovima, znači idemo i onda mu se desio Staljingrad kao jedan težak poraz koji je u stvari posle bio neki tačka preokreta u ratu, da su posle toga Nemci u stvari praktično to je bio moment kad je rat se okrenuo i sad je bilo samo pitanje vremena kad će da padne Berlin i koliko će Nemaca da izgine. I ovde imam tako neku paralelu da mu je ovaj pad nadstrešnice evidentno bio poraz, tu sad nema nikakve dileme i nešto što ga je potreslo njega i tu stranku njegovu od osnivanja najviše. Sad je samo veliko pitanje da li će kao u Drugom svetskom ratu da se to završi porazom totalnim, porazom ne samo jedne bitke nego celog rata, ili će da se izvuče kao što se izvuko par puta za one krvave košulje ili 1 od 5 miliona ili šta je sve bilo. Mi smo imali ove buntove i ranije par puta i oni su nekako se smirili. I on je sada po meni, šta je tu zanimljivo? Zanimljivo je da je on i onako se pojavljuje, mislim na televiziji, ne daj Bože što reče neko ko antibiotik na svakih 8 sati, ali je stvarno sa tim pojavljivanjima dostigo maksimum da se on, na primer, 7 dana pojavljuje svaki dan kod Marića, jutarnji program RTS-a, Pink televizija i tako dalje, znači non stop se pojavljuje. I zašto se on non stop pojavljuje? Sad tu ima možda jedno i drugo razlog, jedino što je bolestan čovek mentalno i da ima potrebu za tim pojavljivanjem, to voli, ja mislim da to lako možda bude jedan od razloga, a drugi je razlog što njegovi ankete pokazuju da njemu ta popularnost ili rejting, što bi se reklo, drastično pada. I onda on prvo je pokušao sa onim čuvenim 2 puta ponavljena laž postaje istina, kad njemu spontano Jovana u intervjuu kaže pa kao pala je nadstrešnica, ali vas rejting raste, zašto je to tako? Zamisli budalaštinu da mu raste rejting, ali to se plasira onoj populaciji kojom se on obraća, ovim njegovim penzionerima, da kao ajde sad kao rejting mu raste. Ne, rejting mu pada. I on je sada verovatno instruisan ili mu samom palo na pamet da zaustavi to klizanje rejtinga tako što će stalno da se pojavljuje i stalno nešto da nam objašnjava i stalno neku temu da ima i da priča šta će da bude. Sada ja mislim da mu to ne ide. I opet, ajde da ti kažem neko svoje mišljenje, ajde ti kažeš šta misliš o tome. Ja stvarno mislim da možda je Vučić u nekim stvarima i dobar, ajde da ti kažem da nešto ume da uradi, možda ume da, na primer, balansira sa ovim, vidiš da je na svojoj strani ima američkog ambasadora, čak i Rusiju koja za njega navija i protiv je studenta, znači umeo je tu da podmiti ove strukture, da da lovu ovim ambasadorima da ga tapkaju, nije tu loš, ali ono gde je on najgori, po meni najgori, a to je biranje kadrova. I sada ako ti računaš u ovoj zemlji Srbiji da su, ajde da ne računaš predsjednika, koja druga su 2 najveća kadra, jedan je predsjednik vlade, a drugi je predsjednik parlamenta. I na ta 2 mesta on ima ovog Vučevića ćelavog i ima ovu lezbejku. I sada evo kad gledaš, na primjer, evo skoro sam juče i prekjuče bio i Pajkić, kako se zove, iz Novog Sada, koji iz ovog Vučurevića priča da je on 2 puta izbacivan iz srednje škole, da nije mogao da je završi. Pazi, ova lezbejka je završila neki fakultet u Americi koji nije na spisku 1000 najvećih fakulteta
u Americi. 1000 nije spisak, znači to je neki njihov mega trend ili ko zna šta je. I on je, drugo, kad slušaš ova dva, da kažem, najveća kadra koje imamo, vidiš da su to ljudi koji ne znaju da sastavljaju rečenice, koji se nalupavaju. Evo ovaj Vučurović, kako se zove, Vučević, skoro citirao Šantića, a rekao da je Đura Jakšić. Pazi dileu, ova gledaj, Ana ponekad tako prolupa u nekim izjavama da se prekrstiš i nogom i rukom šta se tu dešava. Ja ne znam da li on namerno te dileje bira za taka mesta i onda ne znam kako on uopšte misli da zadrži tu vlast i on stalno, ne znam, priča o nekim promenama, sad on smišlja neku drugu organizaciju gde će da budu kao neokaljani kadrovi SNS, znači da onih okaljanih ima. Tako da, ne znam, ja onako pokušavam da ne budem ko ti navijač za neku stranu, nego kao da to objektivno gledam sa strane, kao nisam za Zvezdu ni za Partizan, nego da vidimo kakva je situacija i ja mislim da objektivno on teško da neće da doživi neki debakl pre Đurđeva dana i ja ne mogu da zamislim da ova vlast može da ostane. A ako ostane, sad uzmemo varijanta, imamo praktično ovo ko kada se kladiš, sad došli u kladionicu i imaš dve mogućnosti. Jedna je da Vučić, da ovi protesti isto kao na primjer jedan u 5 miliona polako budu sve manji, pa da se ovi studenti vrate i da se to zaboravi. To ti je slučaj jedan. Slučaj dva, da ovi izdrže, da ovi nastave i da ovaj počne da puca i da se raspadne i da dođe do nekih novih izbora i da smenimo vlast. Znači ima jedno ili drugo. Ako, moja je samo da ti kažem teorija, ako se ovo utiša i ako on ostane na vlasti posle ove pobune, onda će on da bude ko drug Tito. Onda ćemo da čekamo kad će da umre, ako ko doživi, da bi se ova vlast smenila. Kažem, ako ovo sad ne prođe, onda će da ostane večito na vlasti, ali ja mislim, znači kad bi stavljao pare, da je ipak kvota mnogo manja ili mnogo je veća šansa da će da pukne, da mu je ovo stvarno Stalingrad bio, nego da će da preživi, ali slušaj, uvek je sve moguće. I Liverpool izgubi kući od Newcastle 2-0, znači nikad verovatnoća za nešto nije nula. Tako da ti kažeš da će sigurno da padne i da ga nema, nemoj da si siguran. Pre izvesnog vremena pamtim jedan kratak intervju sa nekom od ovih studentkinja iz Novog Sada učesnicom i ova žena je pitala, ne znam, šta god je pitao, ona samo kaže gotov je. I to sa jednim onako, kako ti kažem, vrlo jasnim stavom, sa onako dosta samouvereno i sigurno, i ti vidiš da upravo to što si rekao, prvi put se sada pojavljuje to da je on gotov. Do sada on nikad nije, znaš, nijedan analitičar sa kojim se ja razgovarao i oni koji su bili optimisti, pa znaš, nigde nisi mogu da osetiš to da je zaista, da je on zaista u panici. A ovo je prvi put velika panika i zaista je gotov. Sad je samo pitanje, on 25. godinu politički neće preživjeti, tu nije sporno, on neće ostati na vlasti duže. Sad je samo pitanje u kom trenutku će da ode i po kom odnosu, da li će to biti mirnim putem ili će, zahvaljujući svojim legalistima ili kako ih zove lojalistima ili šta god već, izazivati nekakve sukobe, što je opet neki analitičari, kako da kažem, to predviđaju, a i meni je to nekako miriše da se spremaju nekakvi sukobi. Sad, nadajmo se da neće do toga doći, ali vidi, meni je priča o lojalistima jako zanimljiva. Zašto? Zato što se poklapa sa reprizom povratka otpisanih na RTS-u. I upravo ovo što si ti rekao, ti lojalisti mu dođu nešto kao major Gašpar, znaš, i jednostavno, ja mislim da je to njegov štos iz Minhena, kada Paja Vojsić, Aljoš Vučkoviću, kada mu kaže, misirac dopusti čoveku da kaže, Paja, vadi pištoljku, ali to štos iz Minhena, tako i ovo.
Ovo je prosto jedan štos iz Minhena koji je viđen već, koji eto, ja mislim da se njemu taj ideja o lojalistima, krvi, crkvi, zaklinjanju, beskompromisnoj borbi upravo rodila zahvaljujući pod uticajem povratka otpisanih ovog remasterizovanog izdanja, tako da jednostavno mislim da je ovo štos iz Minhena, što ti kažeš, samo smišljen da onim kolebljivcima utera strah u kosti. Sada parafraziramo Vasu Pantereća kada kaže Krigeru, pa kao ipak je, nemojte takve metode, ipak je ovo Beograd-Velegrad. Setimo se šta je besmrtni Stevo Žigo rekao, Beograd-Velegrad, dajte, molim vas. Tako da, jednostavno, nisu nam ispunili želju, nije zlatni penis na trgu, a trebao bi da bude, ne znam da li sat još uvijek nije napravljen, ja mislim da je zaista vreme da jednog svetleći falus okačimo negde na trgu, onako da se vidi šta svi dobijamo od ove vlasti. Pošto sam ovih dana u Beogradu, pa sam vidio i ove plave autobuse, naravno vidio sam i opšti haos, znači ovo je vožnja po Beogradu je zaista veliki test, što za inteligenciju, što za upornost, što za zdravlje i tako dalje svakoga od učesnika saobraćaja, tako da se ja divim vama koji ovde živite i ne razumem vas jednostavno zašto ovo sve ovako trpite, ali dobro. Tako ima svoju, u svakom slučaju dajte nam svetlećih stojka na sred trga da se zna šta dobijamo od ove vlasti. Svaki dan nam daje stojka, nikako da nam ga pozlate, ali u svakom slučaju imali smo jedno hodočašće. Opet mene zanima kako ti kao verski analitičar komentarišeš to što je predsjednik Zlatne Srbije, najveći Srbin među svim Srbima ikada rođenim u svetu, a i šire, u Vaseljeni otišao da obiđe Hilandar, za koga još uvek ne tvrdi da ga je on izgradio, ali na dobrom je putu. S obzirom da je izgradio sve ostalo, ja mislim da je sigurno jedan od graditelja Hilandara, samo što se to još uvek krije. Pa prvo, znaš, Vučić je odavno potvrđeni ateista, znaš, i on, i to je čak i on rekao, ja nisam, pazi, to se obično kaže oni koji ne veruju u Boga, neće da kaže ne veruju, on kaže, ja nisam neki vernik, to je on izjavio. Drugo, ako se sećaš, on je onu čuvenu Martadelu, ili onaj Parizer, sa Malijem i sa bivšim ministrom Monom jeo baš na post. I onda se dobro sećam jedne tužne slike, meni je to najtužnije od svega, da je on išao u neko šumadijsko selo i to u vreme posta i onda se slikao onako seljak i seljanka iza, ikona Svetog Nikole na zidu, a ispred pršute, kobasica, koliko god hoćeš u vreme posta. Tako, i ne znam da li se sećaš da je on jedan čak od velikih boraca bio i sad je ostao da se radi nedeljom. I on smatra da treba da se radi nedeljom, kak i nedeljom da se ne radi. Tako da je on daleko od bilo kakvog pravoslavlja. I opet je najveća sprdačina bila da je on izjavio da je on, da su njemu dali da čita Oče naš, pa ga je neko komentarisao, dobro, jel morao da čita zato što ga ne zna. Znači, eto, to je ipak neki vernik koji ide na Hilandar, a ne zna ni Oče naš na pamet. Tako da ja mislim, znaš šta isto, ajde što ti kažeš, kad smo već kod njega i kod Profiterija, to ti je isto zanimljiva stvar, da njih obojica imaju isti stil, da nigde ne idu, pazi, on nigde ne ide ako ne ide i 6 kamera koje će da ga snima i da to pokaže vaskolikoj publici. Tako je i, na primer, Profiterije sada kao bio za Novu godinu, to je pokupio od katolika taj fazon, kao da ruča sa beskućnicima. I sad on dolazi i kao ruča sa beskućnicima, a sa sobom vodi 4 kamera ekipe koji će to da slikaju, da se vidi na sve strane da je on sa beskućnicima bio. Tako i pazi, to na Hilandar, nemoj da ja tu nemam apsolutno nikakvu dilemu da je to bio reality program za njegove birače, da se on prikaže kao sad neki tamo vernik koji ide, a s tim nikakvih veza nema. Ali koliko čujem komentare, bilo je tu dosta komentara da su ga malo oladili ovi hilandarci tamo, da mu nisu baš ukazali
onu čast koju treba da ima, ali čovek koji je, ipak je on izgradio hram Svetog Save, je li tako? Znaš da ima tu dosta, naravno, kao sve te gluposti koje, naravno da je to jedan trik, naravno da veliko je pitanje da li on zaista i stigao do tog Hilandara, razumeš, što se tiče čitanja Očenaša, vidi, ja sam sticam u Konsti bio na Hilandaru i to ne ide tako, niko tebe tamo ne pita da ti čitaš bilo šta, znači to su gluposti, služba počinje jutrenjem, znači kreće, ja mislim, u 3:45 po našem vremenu, pošto drugo vreme se računa na Hilandaru. Znači, ta priča kakvi, zamisli kad bi oni čekali sada dođe neko da im čita Očenaš ili ne znam, simbol vere ili šta god. Znači, to prvo je sigurno apsolutno neistina, eto, kažem, bio sam 2 puta, proveo nekoliko dana i nisam nikad vidio da neko ide i sad tamo, mislim, bez obzira što je predsjednik i tako dalje. Drugo, potvrđeno je apsolutno, ja sam dobio i sa raznih, čak iz nekih jako poznanih izbora, da je zaista tako da su ga tamo nagradili. Vidi, pa pazi, nemoj da zaboraviš da Sloba, kada je pred kraj vlasti vladavine otišao na Hilandar, oni su iz protesta, nisu hteli da izađu uopšte. I da su sve prali i svetom vodom kompletno gde se on prolazio kao nečastivi, da su sve iza njega posle oprali. Tako da ja verujem da i ovo će da bude isto jedno opšte kađenje tamo na Svetoj gori i to sve. Ali dobro, vidi da ti kažemo, možda je on, kako, znaš, a možemo to da gledamo i ovako, možda on gleda gde može da pobegne, znaš. Pa neko nije razumeo, znaš, možda je on mislio neku drugu goru, znaš, Sinajsku ili neku, znaš, da ode što je vozio tamo, spustio ga na Svetu goru i tako dalje. Mislim, ne, smešno je zaista, jer da je to sve opet jedan loš marketing, prosto gde god od oni naprave glupost, mislim, gde njega, da on čita nešto, mislim, to su sumanute priče. Ali prošli put kad smo ajde kod crkve, da kažemo da je izašla i poslanica ova božićna Svetog arhijerejskog sabora na čelu sa patrijarhom i da je u jednoj rečenici provučeno onako, ajde, što blaže, ali ipak se pojavi da trebamo mlade da slušamo i tako dalje. Znači nisu smeli baš nešto da kažu kako treba, nego nešto u fazonu Novaka Đokovića, ajde da se pomene, da ispadne da nije, ali što tiše i što mirnije, ali ajde nekako se i pomenu. A meni je samo zanimljivo, baš sam slušao u nekom intervju jednu pojedinost, ajde kad govorimo o tim tumbacijama političkim sadašnjim, jednom od ovih analitičara, i to je isto zanimljivo, je bila zanimljiva stvar da je jedna od ovih optuženih, izmeni ja sad i zaboravim imena, koja je pored Vesića i ostalih bila optužena, da je ona, mislim da je ona bila direktorka nečeg, ona je u vrhu optuženih zajedno sa... I ona je ladno izjavila da je sve što je to urađeno ona radila pod pritiskom Aleksandra Vučića i Vesića. To, pazi sad, zašto je to meni značajno? To mi je značajno, to je, znaš, jedan prvi petao, znaš, koji je zakukurikao i to pokazuje da je vrlo moguće da će u buduće da bude onih koji će da se brane time što će da natovare na ove. To se ipak do sada nikad nije dešavalo. Ovo je ladno rekla da je njoj bilo to naređeno od Vučića i Vesića da uradi. I onda isto zanimljivo da se sada javlja i ta stvar da su oni insistirali kod Kineza i platili veću lovu, ekstra lovu, da bi ranije bila završena stanica, da bi oni mogli to da otvore u vreme koje im odgovara za rejting. I onda iz toga sledi da je ova stanica veštački na silu otvorena ranije, jer je to insistirao predsjednik. Sad pazi, ako se tu sad malo začeprka i ako bi bila neka ozbiljnija istraga, onda bi mogao i predsjednik tu da bude optužen direktno, da je on insistirao da se brže radi, da se zažmuri verovatno na neke propise, da bi se vrpca presekla i da bi se objavilo to na Pinku i na
u politici i da je možda zato i pala ta nacršnica zato što se brzalo. Možda, pazi, nikad se ne zna. Tako da, vidi, ali opet, evo, dok mi pričamo, ne znam kad će da se objavi, ali evo, sad je bila vest, opet jedna tragikomična, da je, mislim, sad ne mogu da, ko je to organ, neko sudsko veće ili šta, u Novom Sadu je odbilo da Vesića stavi u pritvor. I sad, pazi, ti imaš čoveka koji je glavno optuženi, da tako kažemo, za smrt koliko, 12 ljudi, a da nije u pritvoru, nego je slobodan čovek, šeta se okolo. A uvatiš ovde nekog sa jednim granom marihuane, odvedu ga u zatvor. Eto ti u kom nekom sistemu živimo i šta se radi, a Vesića ne smeju da uhapse, ne smeju. I tu može, pazi, tu je meni, na primer, slaba tačka Vučićeve te mašinerije i Vesić. Zato što, opet, ja mogu da ti kažem ono što, ja se trudim nešto da opet kažem kad pričamo nešto što ne može čovjek da pročita ipak u novinama, nego ajde neke insajderske stvari, ali kad ja sam imao prilike ajde da razgovaram s nekim ljudima koji su tu u vrhu i Vesić je opšte poznat, pazi, opšte poznat kao jedan kvaran tip do krajnosti prepreden, kvaran, da takog nema. I sada i on je verovatno kao takav ima vrlo zanimljivih informacija gde se lova uzimala i koliko, i on, kad bi on bio, što oni kažu, zaštićeni svedok i da neko kaže, slušaj Vesiću, ajde otpevaj sve što znaš, a mi ti dajemo da odeš u Francusku u svoju vilu i ne diramo te, kad bi Vesić propevao, pa pazi, ne verujem da bi, ne znam ko bi od ovih koje znamo mogo da ostane na slobodi od predsjednika i njegovog brata pa nadalje. I tako je, ja mislim, sada tu vrlo zanimljivo šta će tu da se desi. S jedne strane, oni su pod pritiskom da s tim Vesićem nešto urade zato što je kriv, a s druge strane ne smeju da mu urade ništa. Tako ja to gledam. Jel ne misliš ti to da je neka frka? Pa dobro, ja prvo ne znam gde je Vesić, meni je to zanimljivo, on je nestao, nema ga nigde ni u kakvim medijama, nikakvim pričama, znači da li je čovek tu, da li je negde na nekoj sigurnoj lokaciji, nije da me nešto preterano on lično zanima, ali bio bi red da se pojavi da odgovori, ali znaš, objektivno, ako gledamo sa konkretnog slučaja Nasrečnica, on je tek pred kraj došao tu, znači sve vreme ministar građevine je bio Tomislav Momirović, znači on nosi veću krivicu. Pa za njega se priča da je zapalio, sad ne znam da li je to tačno. Van zemlje. Pa ili je otišao, lako je njemu, čoveče, razumeš, šta njemu treba mesec dana da nestane, treba mu koliko, 60 jaja. Pa dobro, jeste, tačno je, opet je on malo... Da ide, vidimo, možda ide oće, razumeš, šta, 60 jaja i... Pa dobro, ipak on ima i neku zaštitu kao član romske zajednice, da na neki način da se to ne smatra diskriminacijom protiv njih, tako ako se on optužuje, može on to da se izvuče, znaš. Pa dobro, ne znam, bit će šta biti mora, ali mi je zanimljivo da vidimo šta će da bude sledeće, u svakom slučaju vidimo, kažem, išao je ovo zadnje, posetio je Sotona na Hilandaru, to što ti kažeš, naš patrijarh, ali ono što je meni, ima nešto što je meni zanimljivije kad se spominje patrijarhat, mislim da ti je to promaklo. Promaklo i meni, ali su mi neki ljudi koji prate naš rad skrenuli pažnju. U prvoj nedelji časnog posta patrijarh je pred okupljenim vernicima služeći liturgiju u hramu Svetog Save jednostavno bacio anatemu na sve pravoslavne hrišćane. I onda su oni posle u novinama, odnosno oni su posle izjavama, pa eto kao prevod nije dobar, pa to je zbunio se patrijarh, loše je pročitao i tako dalje, što opet ne stoji zato što znači prevod je, pošto je prevod sa grčkog, jel, to je čitano kao takva je tradicija da ne znam, to patrijarsi rade s vremena na vreme, pa znači nije to prvi put čitano kako je prevod loš, kako su ovi ranije čitali dobro, a ovog puta se prvi put dogodilo da je to u nekom ritualu
usudio bi se reći parasektaškom, znači u hramu Svetog Save naš patrijarh baci na temu na sve pravoslavne vernike i da posle toga je čak i ne povuče, jer ja sam sad zaboravio, postoje, ti to možda znaš bolje od mene, ne možda znaš to bolje od mene, ima znači kada se anatema baci, ima i ono što mora da se izgovori da bi se ta anatema povukla. On to nije uradio. Vrlo zanimljivo je to je meni zanimljivo. Evo ja prvi put to čujem, ali evo opet kad smo kod crkve, da ti kažem jednu zanimljivost, ja sam ovde sada, javljam se sa planine Divčibare i onda sam upoznao tu neku ženu koja je, kako bi rekao, profesionalna sobarica i radi svuda. I onda smo mi seli, popijemo neku kafu i onda onako usput ona priča da je sve radila i onda kaže, znaš koliki je to posao, kaže, ja sam za jednu ovde Popadiju radila, ona ima 12 apartmana. Popadija ima 12 apartmana koje drži i ova je čistila te apartmane i onda priča dalje, onako, samo to pomenula. I ja kažem njoj, je li bre, stani malo, kako Popadija ima 12 apartmana, pa ona kaže, kaže ona meni ovako nekim simpatičnim ovim naglaskom iz ovih krajeva valjevskih sa sela, baš lepo, meni to lepo kad čujem, kaže, pa sine moj, gde ti živiš, kaže, pa kaže, njen je bre muž sveštenik, pa šta ti misliš, i tako dalje, 12 apartmana ima, možda ima još nešto, ali ova je žena tih 12 apartmana čistila. Drugo, nas dvojica smo bili u razgovoru sa nekim sveštenikom, ako se sećaš, onako prijateljskim, gde je on nama, šta da li je tačno, da li nije, ja tom čoveku verujem dosta, gde je on nama rekao da je prosečna plata ili ti prihod, nije to plata sveštenika beogradskih, između 3 i 3,5 hiljade evra. I sada postaviš se pitanje da li je normalno da u jednoj zemlji sveštenik ima platu ko 3 doktora. Ko 3 doktora. To je tako. I onda gde nam je crkva došla i kako je, eto, šta da ti kažem, a patrijarh u sve vreme sada, ne znam da li znaš da je sada u pitanju velika akcija obnove vile na Dedinju crkvene u kojoj je patrijarh tamo živi. Eto, to ti je ta stvar. I onda se setim, pazi, ljudi mogu da pričaju propaganda, ovo ono, ali ja sam bio svedok. Ja sam lično bio svedok da sam video patrijarha Pavla u trolebusu. Ja sam ga video u trolebusu. I žene neke okolo ljube mu ruke i tako dalje, ja sam ga u trolebusu video. E sad ti pričaj šta god hoćeš, kako mi dođosmo od patrijarha Pavla koji se vozio u trolebusu i koji je sam krpio svoju mantiju do čoveka koji renovira vilu na Dedinju da bi tamo živeo kao patrijarh. Eto, to nam se dogodilo. Dobro, ti preteruješ po pitanju patrijarha Pavla, ne sporim ja njemu da je on bio skroman i to sve, ali kakve to veze ima, slažem se da ne bi ja, da se razumemo, i to što oni opremaju vilu i tako dalje, sve to u redu. Pa vidi da je, pazi, da oni čine ono što treba da čine. Nemam ja ništa protiv, neka žive gde god žive, znaš, ali s obzirom na to da su dali Makedoncima autokefalnost, znači da su odvojili deo, i to najstariji deo Srpske pravoslavne crkve odvojili i dali kao autokefalnu crkvu. S obzirom da se ništa ne radi konkretno, znači na širenju vere, da se vera ne učvršćuje, da jednostavno ne radi se na povraćaju te neke crkvene zemlje, da se neka crkvena zemlja koja, i da se to naravno koristi, kako da kažem, u prave svrhe, a ne da se otima zemlja po selima koji su seljaci radili, onda se iznajmlja Arapima, znaš, naša zemlja, po Vojvodini imaš primjera koliko hoćeš, i tako dalje, gomila nekih drugih nepravilnosti, znači da nema toga, meni ta vila apsolutno ne smeta. Ali ne, znaš da se ne slažemo. Da ti sada, ma ne, nemoj mi samo te fore, zavet, ne znam, ono skromno. Ne, pusti zavet, ali pazi, gledaj, čoveče, nije normalno i ti sveštenici, kako bi rekao, oni bi trebali da dele sudbinu nekako naroda i tako je valjda nekad i bilo.
I sada da smo mi neki ekonomski tigari, da su nam plate po 2-3 hiljade evra, pa da ima POP 4, pa to je u redu. Ali mi smo u zemlji koja je beda najveća evropska, mi smo u zemlji da imamo neverovatan broj, polovinu ljudi siromašnih, apsolutno siromašnih, inflacija ubija sve, jedva se živi, a ovi se bogate. To je ono što upada u oči. Zato ti kažem da oni, da to meni deluje nenormalno bogatstvo sveštenika u jednoj siromašnoj zemlji. U siromašnoj zemlji. I sada... Ja opet ne bih generalizovao, ja znam gomilu sveštenika koji ne žive nikako bahato, koji žive vrlo skromno, normalno. Nisu se snašli, Pa ne, nego mislim da veruju u to što rade. To je, tako kažem, naravno znam i ove druge, ali ne bi ja to generalizovao rekao da su bukvalno svi, jer teška su vremena, pogotovo za našu crkvu, i to znamo svi da je ona napadnuta i da je u onom izvornom obliku dosta se radi na tome da se to razruši, pa eto imamo gomilu tih interneta sveštenika koji daju neke polosatanističke izjave i lupetaju tu koješta po internetu, narod općenje naravno to sluša, gleda, misli to tako treba. Jednostavno ovo je vreme u kome se dosta mešetari, kao što rekao na početku ovog dela naše priče, jednostavno sam patrijarh kad ti izrekne anatemu, onda mislim šta mi dalje da pričam. Vidimo u kakvom je stanju, tako da mene njegova vila uopšte ne zanima i to što on radi, pogotovo posle ove anateme, ja mislim, nemam više nikakve simpatije za našeg patrijarha, apsolutno. I mislim da nije slučajno i znamo, svi nam se pravimo ludi, ovo je prvi put u srpskoj istoriji posle 5-6 vekova da su dva rođaka na čelu srpske države, mislim imamo rođak patrijarha i predsjednika kao i to relativno bliski rođaki. Znači, nemoj da se zanosimo, nije to slučajno, to zna se da je to neko ozgo, neko sa strane namestio da to tako bude, jer to tako treba da bi se to sve rastorilo i eto, to je šta drugo reći. Ne znam šta drugo reći, ja opet, znaš, saberi oduzmi, opet se vraćamo ipak na ono najvažniju stvar u životu, a to je egzistencija ili ti ekonomija ili kako živimo, znaš, i ne znam, opet idemo na to, čak je, pazi, čini mi se da zamisli da je predsjednik rekao za neke ljude, pa kao, znaš, mi smo od njih napravili milionere. Pazi, on kaže, znači SNS je od njih napravio milionere. I ti sad negde je izašla neka cifra neverovatna, ja mislim da Srbija ima više milionera nego ne znam koje države sve oko nas. Znači mi smo postali, kažem ti, pričali smo valjda o tome kao u svoje vreme, pre 30-40 godina, tu si situaciju imao, poznata je bila Južna Amerika, gde imaš onu bedu naroda koji nema šta da jede i žive u nekom blatu, u nekim kućama i imaš one tamo u hacijendama veleposrednike, ta ogromna razlika između onih najbogatijih i onih siromašnijih. I mi sad to imamo u Beogradu, gde ja vidim. Pazi, znaš kako, ja sad i ti i ja, pazi, mi svi mi ovdje koji slušaju ovaj program, mi se informišemo ipak na osnovu ovih svih medija koje možemo da čujemo i odatle možemo da zaključimo kako ćemo drugačije. A s druge strane, svako od nas koji živi u nekoj svojoj sredini vidi šta se u toj sredini dešava. I tu je meni, na primjer, čuvena ona slika jedna koja je bila onako umetnički napravljena, da imaš čoveka nekog odrpanog koji je do pola ušao u kontejner da vidi šta je, a u pozadine se vidi kula Beograda na vodi. I to je meni ovako, kako bi rekao, jedna upečatljiva slika koja o svemu govori. Znači, u pozadini neki sjaj, ne znam čega, nekih opranih para, nekih miliona koje se vrti i ovaj čovek koji traži neko parče hleba da bi izvukao iz kontejnera da jede. To je država u kojoj živimo. Depresivna priča, Predraže, ali ajde malo da, kako da kažem, da malo uveselimo. Kaži ti meni, evo, prosvetari su nam u štrajku, deca su nam nezasluženo već na raspustu, već koja nedelja po redu i kako stvari stoje, pustit će ih par dana samo pre nego što im podele diplome.
za kraj godine. Imaš ti neki komentar, pošto ti, koliko ja znam, vraćaš se u prosvetu, eto, kao penzioner? Pa, znaš kako je, ja ne znam koliko ljudi znaju kakva je situacija u prosveti, ali valjda i znaju, svako valjda od nas ima bar nekog prijatelja ili rođaka koji je u nekoj prosveti, pa može i od njih da to sazna. Ja sam išao u neku školu tamo da bi bio na intervju da me prime, pa onda kad razgovaraš sad sa direktorom, pa onda odeš u onu zbornicu pa razgovaraš sa onim osobljem, pa onda u isto vreme prođeš kroz školu pa vidiš te učenike i tako dalje, onda vidiš kakva je situacija. Ali ja bi ti sada samo vidiš šta se meni dešava, to sam ti pričao. Meni, na primjer, imam dosta prijatelja iz dijaspore, na primjer iz Čikaga, nekoliko njih, iz Australije, jednog iz Švajcarske, jednog iz Holandije, na primjer, i jednog iz Švedske. I oni mene često tako zivkaju, pošto sam se ja vratio, sam ja u svoje vreme bio aktivan u toj svetskoj dijaspori, što bi se reklo, sad to puklo. I onda oni mene zovu da me pitaju kakva je situacija. Ali pazi, i oni tamo, i onaj u Švedskoj, i onaj u Kanadi, i on gleda isto ove kanale koji mi, i on isto ovo pogleda. Znači, ne može da se kaže da on ne zna, i zna gde je požar bio, i zna gde je ko je koga ubio, nemaš ti sad tu nešto da mu otkriješ ne znam šta ili da mu ja pričam. I ja onda njima volim da ispričam jedan kratak neki događaj koji mi se desio. Desilo mi se nešto na ulici, u kafani ili ne znam šta. I onda ja njima to ispričam kao ilustraciju bez ikakvih komentara. Sad što se tiče ovog, što bi se reklo, obrazovanja i tog. Evo samo da ti kažem dve vrlo kratke pričice. Jedna stvar, ja vatam autobus, idem autobusom, a autobus staje na stanici koja je pored jedne srednje škole, koja je, da kažemo, više ženska srednja škola. I onda ja sa tim devojčicama idem tim autobusom dok one ne siđu kod svoje škole. I onda, pazi, imaš scenu ovako, devojčica sedi tamo u stolici i prvo ide u školu, pazi. I ona prvo ima obrve, one veštačke, valjda najveći broj koji ima, ako ima neki XL, ogromne ima veštačke trepavice, onda ima veštačke nokte, isto neke ne znam koliko dugačke, i onda nabada nešto na svom mobilnom telefonu i u isto vreme u autobusu na stolici puši neku elektronsku cigaru koji miriše. Znači, pazi da vidiš onako scenu, ona sa onim obrvama i sa onim noktima i sa onim mobilnim telefonom i još sa cigarom krenula u školu. To ti je jedna scena. A druga scena mi je, na primjer, da mi sada priča jedna poznanica da joj ćerka ide u školu i pošto u toj školi nema profesora matematike, ne mogu da ga nađu, onda ne znam da li znaš da su sada počeli po škola, to im je dozvolilo valjda ministarstvo, onda oni za profesore matematike uzimaju sada studente matematike. Studente matematike da predaju... Ne matematike, nego i fizike i mnogi drugi predmeta. Dobro, pazi, ovo za matematiku, ovo ti kažem primer koji znam. I onda mi sad priča ova da u toj školi gde ide njena ćerka, da, znači iz prve ruke ti pričam, nije sad priča, ne znam, iz tabloida. Znači, u toj školi oni su našli jednu devojku, da tako kažem, koji je treća godina fakulteta i ovoga matematičkog fakulteta i koji sada njima tamo predaje matematiku i znači oni imaju, da kažem, profesorku koja je 4 godine od njih starija. 4 godine starije od njih u školi. I eto ti koje mi apsurde ovde doživljavamo. Evo iz ove dve kratke priče. Prvo, kako se ta deca ponašaju tamo u školi, šta sve rade, kako dolaze u školu, gde smo tu došli, a s druge strane i ko im predaje. I onda kad sabereš te dve stvari, stvarno ovde nam je u ovoj zemlji Srbiji, ne kažem sad ajde samo da optužim
režim u zadnjih 12 godina, ali u zadnjih 20-30 godina nama je propala industrija, propalo nam je i kultura, propalo je sve što je moglo da propadne, ali mislim da je ovo obrazovanje, da smo tu doživeli najveću katastrofu. Ovo obrazovanje danas, to je strašno i samo možemo da zamislimo, na primjer, za 10 godina kad ovi kadrovi, ovi što su sad završili srednju školu pa idu dalje, šta će od toga da bude. I onda čak se mi čini mi se i ti rekao, ali ako nisi ti nije važno, ali ovde ti je poznata stvar da u Srbiji lakše dobiješ lakše, kako bi ti rekao, mnogo je teže da dobiješ diplomu srednje škole ili ipak mora da ideš u to školu, možda je završiš, evo i 2 puta ponavljao naš... Ne moraš da je završiš, ali se mnogo teže kupuje diplome srednje škole nego fakultete. Da. Jeste, znači, ja imam nekog rođaka koji ima nekog sina koji je stvarno bio problematičan, nije dobar je dečko, ali ne uči opšte ovo ono i ponavljao je čak jedan razred u srednju i jedva završi srednju, jedva i on mi kaže, ali ozbiljno mi kaže, dobro je, kaže da završi ovu srednju, da sad mogu da mu sredim za fakultet.